Marko, u današnjoj najavi želili smo da skrenemo pažnju koliko je značajna ova utakmica, na kraju krajeva svake značajne. Tek i Radnički i Trajal se znaju dugo. I ti i Goran Lazarević ste, kako on reče danas u uključenju, počeli zajedno od pionira. To je neki drugi derbi i treći, ja sam se našalio, Trajal gume protiv Tigar gume. Dakle, to je igra reči, međutim, ono što će biti u svak slučaju najvažnije, to je kako ćemo 90 minuta ovde na našoj travi. Upravo tako, teška utakmica, sigurno. Ekipa koja je prva na tabeli, sigurno da nije slučajno tu posle 5-6 kola. Ekipa koja ima jedno iskustvo igranja u ovoj ligi prošle godine, koja je jako malo menjala sastav, što je velika njihova prednost, možda uz Metalac i najmanje rotacije pravili u ovom prelaznom roku. Ekipa koja ima stabilnost s jednim trenerom koji radi s njima već skoro godinu dana. I to očigledno daje rezultate. Imali su mali peh neki da prime gol u poslednjem minutu prošle utakmice. Da nije toga, imali bi skoro 100% učinak, ali generalno sve to znamo. Znamo da nam predstoji jedna jako teška utakmica i tako se spremamo i tako razmišljamo i tako pričamo, pripremamo se u nekim analizama, tako da imali smo i jedno iskustvo po nas negativno na početku i pripremnog perioda da nas je Trajal ubedljivo pobedio. I ne samo iz tog razloga, nego iz puno razloga, stvarno puni respekt za tu ekipu. I naravno velika želja i veliki motiv da budemo pravi u subotu i da napravimo najbolje što je moguće za tih 90 minuta. Marko protiv Laze. Dobro je, Laza se znamo baš bukvalno od malih nogu i generacijski smo. On igra za Ofko Beograd, ja za Rad, posle on radio u mlađim selekcijama Ofke, ali u mlađim selekcijama Rada. Tako da smo i što se i tog dela tiče, baš dugo godina u nekim, uvek u različitim taborima doduše, ali eto tako, neka od tog poznanstva neko i kasnije neko prijateljstvo koje datira, kažem, baš od nekih početaka naših igranja fudbala, tako da eto, drago mi je da on radi dobar posao u Trajalu, da je našao sebe posle nekog perioda i nekih situacija da nije imao sreće s nekim izborima klubova i nekim pehovima, malo i sa Radničkim i pre toga sa ovim Odžacima, ali generalno sigurno jedan od boljih, neću da sada ovde rangiram, ali sigurno da je jedan od boljih i perspektivnijih trenera u Srbiji u ovom momentu. Zato se dugo on zna tebe, kako razmišljaš, ti znaš njega, rekao bi da su vam slične fudbalske filozofije, kako ćemo taktički, naravno ne smemo da otkrivamo, ali Trajal ima dobar tim. Ma ima dobar tim, sigurno kažem da nema dobar tim, sigurno je bio prvi na tabeli, iako je eto, ne može se kažemo baš sam početak, ali početak prvenstva i tabela možda ne govori baš mnogo, ali govori dovoljno da kažemo da su oni uz kabel uzeli najviše bodova, tako da je situacija takva, to kako ćemo, vidjet ćemo, znači ono što uvek pričam, moramo imati odgovor i na neku njihovu ofanzivu, moramo i preuzimati inicijativu, moramo raditi kad je lopta kod njih i kad je lopta kod nas, znači sve faze igre moraju biti zastupljene, tako da ne možemo samo pripremiti jedan deo i reći mi ćemo sutra tako, a kako će oni ne znamo, ali dešavaju se i puno stvari se i protivnik pita i možda će se protivnik nametnuti, pa moramo i na to imati odgovor, tako da situacija je takva da mi imamo i moramo ostati pozitivni bez obzira na rezultat i na dešavanja na terenu, moramo uvek davati najbolje od sebe, moramo probati da nađemo odgovor na to što na ono ako se, kažem, oni nametnu ili ako budu u nekim delovima igre možda mobilniji, kvalitetniji i tako dalje. Pobeda u Žarkovu je donela dosta, donela, ja bih rekao, novu neku energiju, osjećanje kod fudbalera da su ušli u jedan dobar ritam i da je Radnički sada ekipa na koju se pogledava. To smo i konstatovali posle utakmice, da nam je jako bitno da smo dobili, da smo možda negde vratili neke bodove koje smo pretko od toga izgubili, ali bez obzira na taj rezultat, ja sam rekao igračima bukvalno malo pre ovog treninga danas i u toj analizi, da mi moramo praviti, ne smemo se okretati na utakmicu koja je prethodila, nego samo gledati ovu koja dolazi. Da li smo mi u nekom nizu pobjeda ili pozitivnih rezultata ili ne daj Bože negativnih, uvek imate mogućnost da nešto popravite, ispravite, donesete novo i da uradite najbolje što možete tih 90 minuta. I to sve se svodi na to. Priprema ova u 4-5 dana, 7 ili 3, zavisi koliko se i kad se, u kom se periodu igraju te utakmice. Znači, donosi to da se mi najbolje namestimo, najbolje pripremimo, da svako od njih individualno napravi sebi pripremu i da motiv nađe i da izađemo ovde i da damo najbolje. A kad je tako, nadamo se da će rezultat doći, a ne možemo reći sigurno će doći.